Pozdrav svima! Danas se nalazimo na Kalemegdanu i u mom društvu je moja divna prijateljica Hana Stamatović. Ona je bila raspoložena da razgovaramo danas o plesu i o meditaciji u pokretu. Zdravo, Hana! Drago mi je da se srećemo u ovako jednom drugačijem kontekstu nego što bismo se uobičajeno videle ili na nekoj kafi ili u plesnoj sali gde bismo se zajedno kretale. Meni je izuzetno zadovoljstvo da pričam o onome čime se bavim, jer se cijelo moje biće osjeća povezano sa ovom praksom kojom se bavim već jako dugo vremena i u koju verujem dosta i čak i mogu da kažem da je to nešto što opisuje moj način funkcionisanja. Volila bih da kažeš kako si ti zaplesala kroz život, ne osvrćući se nekako na osudu drugih ljudi. Moj prvi kontakt sa plesom, ne metaforičnim plesom, nego zaista konkretnim plesom, igrom, baletom, je bio još u vrtiću, a zatim u osnovnoj školi, gde sam se itekako osvrtala na ocenu, procenu, kritiku nekih autoriteta iz te oblasti. I tada sam još prepoznala koliko imam stida ukoliko ne uspem da reprodukujem pokret koji se očekuje od mene ili nemam podjednaku gracioznost kao neka druga devojčica koja pleše sa mnom u grupi. Tako da Open Flow praksa mi je otvorila jednu čitavu novu dimenziju gde postoji ples koji je ples duše, nije ples po koreografiji koju je zacrtala određena koreografkinja i na koji određen način treba da se izvede, već prosto praćenje onog nekog unutrašnjeg stanja, praćenje šta se dešava u prostoru oko mene i povezivanje sa svim tim. Mnogo je lakše na taj način plesati. Sad, ovo što si ti pitala je, rekla bih, premetafora, kako plesati bez osude drugih ljudi, pa isto tako sve što radimo u plesnim salama na mojim radionicama može se preneti na svakodnevnicu i na svakodnevni život. To i jeste u stvari cilj ove vrste plesne prakse. Učiti kroz ples, kroz pokret, učiti za život, učiti za svakodnevnicu. I sad ti kad se nađeš u situaciji gde u istoj sali neko pleše ko se osjeća užasno iznevereno, razočarano, istovremeno je neko tu ko slavi nešto, slavi život, slavi bebu koju je dobio ili dobila, onda osoba koja se apsolutno stidi svog izgleda i osjeća se krupno ili premršavo ili ovako, onako, neadekvatno. Sad svi smo mi tu u istom prostoru. I sad kad ti vidiš da apsolutno nikome ne smeta šta ti radiš. Ti radiš svoje, druga osoba radi svoje, treća svoje. Negde učiš, dolaziš u jedan kontekst gde je prihvaćeno to što ti jesi. I prosto navikavaš svoj nervni sistem, čitavo svoje biće, navikavaš da je u redu biti s tim što jeste u tom trenutku, što je istinito za tebe u tom trenutku. Ne kao zadato autentično, već autentičnost u tom smislu iz tog momenta kako sam, gde sam, to ću i pokazati. Neću se nasmejati ako sam besna, nego ću kroz pokret izraziti tu svoju ljutnju. I onda isto tako prenoseći to u svakodnevnicu, u život oko mene, negde se podsjećam na ono što mogu da uradim u plesu, to mi negde daje podršku, daje mi resurs da češće mogu da budem u nekom svom ritmu, iako se to možda nekom svidi ili ne u okruženju u kojem se nalazim. Ne kažem da je to nešto što jednom naučiš, pa ti je sad sve jedno šta drugi misli ili kažu. To su slojevi neki koje skidaš, slojevi koncepata, ideja tuđih, koje nekad nismo ni svesni. I onda vremenom sve više i više sam bliža sebi, jer i ovako i onako ne možeš nikako svima udovoljiti.
Kako se onda kretati kroz formu života, a ostati svoj? Pa ovo tvoje pitanje me upravo podsjeća na ono što smo pričale malo pre dok kamera još nije bila uključena. To me podsjeća na neki vid improvizacije u okviru džeza. Dakle, ti se uigravaš, uštimavaš da budeš svoj, a opet postoji nekakva forma oko tebe, postoje neke socijalne norme, zahtevi, u zavisnosti od profesije koju imamo, postoje zahtevi te profesije, etika te profesije, granice druge osobe koje hoćemo, želimo da poštujemo, a istovremeno usklađujemo, oblikujemo i iznova nalazimo svoj oblik. Pa evo kroz ovu formu, kroz ples, iznova pronalazimo neke oblike koji mogu da se uklapaju u tu svakodnevnicu, u tu formu koja je postojeća. Ne znam, ako učimo da pronalazimo prostor, ukoliko postoje ljudi koji recimo rade u nekom kancelarijskom prostoru gde ima jako puno ljudi oko njih. I sad, to je jedna forma. Ti svaki dan od 9 do 5 treba da se nađeš u toj formi. To je tvoja većinom svakodnevnica. Trećina tvog života se nalazi u tom obliku, zadatom. Onda kroz ples učiš kako da pronađeš prostor neki u okviru tog malog prostora. Da sebi osvojiš prostor neke slobode. Da li svako od nas zna plesati i koliko zapravo pokret odražava našu dušu? Pokret je znak da smo živi. Dok postoji pokret, mi smo živi. Naše srce pumpa, odaje znake života. Dakle, mi u svakom trenutku imamo makar neki mikropokret. Evo sad dok ti to radiš glavom, dok ja pričam, to je pokret. To je već jedna mala koreografija kojom ti pratiš ovo što ja pričam. Sad, ples se zove, plesom se obično misli na srpskom jeziku nešto što gledamo na sceni Sava centra, što se izvodi u Narodnom pozorištu i zbog toga ja radije volim da zovem ovu praksu u kojem se ja bavim metoda pokreta. Ona je dostupna svakom. Moguće je za ljude koji su u kolicima, za ljude koji slabo vide, za ljude koji imaju povrede. Ja volim da naglašavam primer naše prijateljice koja je učestvovala na radionicama, koja je imala povredu noge i onda je tokom čitavog jednog ciklusa koji sam ja držala imala gips na nozi i podjednako je učestvovala na radionicama. Sad sam se skoro vratila, držala sam plesnu radionicu u Budimpešti gde je bila osoba oštećenog vida i sasvim je regularno mogao da učestvuje u čitavoj radionici i da prati svoj ples. Dakle, nije ples nešto što podrazumeva apsolutno dobru fizičku kondiciju, apsolutni sluh, predispozicije, talente i ostalo. Ovde pričamo o plesu koji je znak da je čovek živ. Ples koji je znak života. I čak je poznato otkud ja sad u stvari u plesu kao neko ko je potpuno zaljubljen u psihologiju i psihoterapiju. A za mene negde to neodvojivo. Koliko želimo da se osjećamo zaista povezano u integritetu sa sobom, sa sopstvenim bićem, sa dušom, sa onim čime se bavi čitava psihologija, ja mislim da treba da uključimo pokret. Zanima me kako se ti povezuješ sa tem? Pogotovo kad si, na primjer, u nekoj situaciji koja ti nije lagodna. Kako se povezujem sa tem? Da, kada osjetiš da nisi prisutna. Da li se forsiraš u to ili nekako pustiš da samo dođe ili primenjuješ neke tehnike? Pa vrlo mi je važno da se setim da se povežem sa telom. Upravo zato i praktikujem ples. On me podsjeća na značaj povezivanja sa telom. Naročito to što kažeš u stresnim situacijama i tekako je od značaja povezati se sa telom. Kada u nekim situacijama ako bi imala tremu ili ako se dešava nešto vrlo neprijatno, važno mi je da
pronađem sopstveni centar, da budem uzemljena, da mogu bolje i da procenim situaciju, kako da odreagujem. Da ne odreagujem hirovito, da se ne zablokiram, da ne budem impulsivna. Pretpostavljam da je važno disati, ali da? To disanje je ključ. Da. Prvo od toga da se počne, možda. I tekako da. Ukoliko je dostupan taj resurs. Ukoliko disanje je jedna neverovatna stvar. Toliko, nešto prostije ne postoji, jer da bismo bili živi mi moramo da dišemo. Ali takođe disanje je kod savremenog čoveka izuzetno blokirano. Disanjem, isputavanjem disanja, udaha ili izdaha i udaha i izdaha sputavamo kontakt sa osjećanjima. Tako da je većina ljudi blokira svoje disanje, svoje puno disanje. I da bi se disanje pokrenulo, da bi se više mogli povezati sa sopstvenim dahom, i tekako treba da vežbamo. To što nam je najlakše, to moramo da vežbamo. I dati osobi koja ima puno stresa, problema, jednoj osobi koja se ne bavi nekim od ovih praksi, reći sedi i diši, ne možeš dati teži zadatak. Sedi i samo se fokusiraj na dah. Jer tako kada se umirimo, sednemo i fokusiramo na dah, tada uđemo i u kontakt sa onim od čega bismo vrlo rado pobegli i baš zbog čega i ne dišemo. Interesantno je što čak ne samo sa stresnim situacijama i ne samo sa neprijatnim stvarima, ne samo u tim situacijama se odcepljamo od disanja, već i kada su u pitanju radost, prijatnost, zadovoljstvo, uzbuđenje. Možda je bolje da se krećemo onda, nego da sednemo i dišemo, nego možda upravo da plešemo, na primjer. Jeste, evo i sad ti i ja dok sedimo, pa sad kad mi postaviš pitanje, za mene je važno da se povežem isto sa svojim telom, da vidim, da ti odgovorim iz sebe, ne samo odavde, nego iz tela. Tako da na ovaj način kako sedimo sad na stomaku mogu da osjetim svoj centar. Šta je sloboda za tebe? Široko pitanje. Ogromno. Hajde da vidim šta je u ovom trenutku. To pitanje slobode se za mene naravno menja. Kako se ja menjam, tako se i menja moja ideja o tom konceptu, o tom konstruktu slobode. U ovom trenutku, evo sad, za mene je upravo to. Za mene je sloboda da budem rasterećena razmišljanjima o nečemu što se desilo, što mi se ne sviđa, o nečemu što nisam zadovoljna ili o nečemu što bih voljela da se desi, mojim nekim planovima. Sloboda je da mogu da budem tu, da vidim ovog komarca, da vidim tebe, da čujem zvukove oko sebe. Da si prisutna. Da mogu da budem prisutna. Prisutnost mi daje slobodu. Prisutnost mi daje slobodu, a sad sloboda mi ima veze sa prisutnošću isto u tom smislu što fizička asocijacija slobode je pun udah i pun izdah. Da možeš da napraviš pokret koji želiš. Da, i metaforično i bukvalno. Neka mekoća u telu mi je sloboda, prepuštenost, fluidnost. Sloboda mi je isto sposobnost i da primim i da uzmem. I sloboda ima veze sa onim isto što si pitala s početka, sa tim, bez obzira što drugi očekuju od mene, da budem u kontaktu s tim zašto sam ja ovde, zašto sam ja na ovoj planeti, šta meni treba, zbog čega, šta ja treba ovde da ponudim i da to pratim. Sloboda isto podrazumeva koncept hrabrosti. Da. Koje korake ti praviš da bi iskreirala jedan savršen dan? Kako ti izgleda kad se probudiš? Za mene savršen dan, obavezno podrazumeva nešto
što je fizička praksa. Sad, bilo da je to ples, bilo da je to trčanje, bilo da je to joga, plivanje, ali za mene je od izuzetnog značaja da osetim, da osetim svoje mišiće, da se oznojim. Od izuzetnog značaja, bukvalno od vitalnog značaja za mene, prosto za moje blagostanje. Jedan savršen dan podrazumeo puno nesavršenosti u kojima mogu da uživam, a ne da se pitam zašto nije nešto drugačije, bolje. Zašto nisam na nekom drugom mestu s nekim drugim ljudima, zašto sam baš tu. Već taj dan neki u kojem sam ispunjena, u kojem sam zadovoljna i nosi taj osjećaj. Ja sam sad na pravom mestu. Baš mi je dobro. Iako nije, na primjer, ispalo sve po planu, taj dan, da znaš nekako da se prepustiš nekim iznenađenjama ili nekim promenama u odnosu na plan za taj dan, je tako? Jeste. U okviru tog istog dana, ako bi ga se nazvala nekom danu po mom ukusu, u okviru tog dana ja bih dodala isto sastojak nekog stvaranja. Stvaranja ovih mojih radionica, nekih kreativnih ideja koje neverovatno, ali vrlo često mi dođu dok se bavim nekom fizičkom aktivnošću. I onda ja u okviru tog dana zapišem na nekim ceduljicama u mom kreativnom haosu. Posložim te svoje ideje, smestim ih negde na papir pa mogu da ih pronađem kad pravim konačnu formu svojih radionica. U okviru tog prelepog dana jeste za mene i moj posao psihoterapeuta. Izuzetno volim da radim to što radim. I izuzetno mi je zadovoljstvo i čast da pratim ljude s kojima radim. Obično radimo na duže vreme i volim da ih pratim i kroz teškoće kroz koje prolaze i kako izranjaju na svetlo neko i kako dobijaju neku jasnoću i povezanost sa sobom i svetom oko sebe. Isto me zanima da objasniš kako ti vidiš to, na primjer, koliko je važno slušati telo šta nam govori. Bavi se sa telom dosta. I često mislim da ne slušamo šta nam kaže telo u trenutku, da li nam se spava, ili bi možda trčali baš, ili nam treba neka hrana, ili ipak možda voda, a ne hrana. Pa eto, kako, zapravo koliko je važno to? Više nego slušati glavu. Koliko je važno može svako pronaći sam za sebe. Meni se dešava kada ne slušam telo da ću biti sklonija prehlađivanju, da ću biti nezadovoljnija, da ću biti naduta od hrane koju uzmem, a nisam slušala, da mi to sad u ovom trenutku ne treba, da će mi pasti nivo snage jer nisam u kondiciji, ako sam previše sedela ili se bavila stvaranjem svojih radionica, a nisam se bavila fizičkom aktivnošću. Tako za mene je, kako što sam i malo pre rekla, od izuzetnog značaja. I ja podržavam ljude s kojima radim da uključe neku fizičku aktivnost u svoj život, a naročito ovako Open Floor je praksa koja se bavi telom i svesnošću u isto vreme. Tako da sa nekim pukim pražnjenjem, recimo sport u kojem se uključuje mišićna aktivnost, nije isto kao u Open Floor praksi. Mi u sportu, recimo kad smo iznervirani pa dođemo u salu i onda lupamo boks vreću, ali većina ljudi nije u kontaktu s tim besom, nego osjeti kao olakšanje nakon pražnjenja i posle opet se napuni nekakvim besom. A cilj Open Floora je, i recimo ukoliko si u besu i onda plešeš sa svojim besom, da prepoznaš zbog čega se ljutiš, kako se gomila, kako možeš da se nosiš onda u nekim drugim situacijama drugačije, povoljnije po sebi i okolinu, a ne da upijaš.
Ukoliko vam se dopao ovaj video, kliknite na like, a ukoliko želite da podržite ovaj kanal, kliknite na subscribe.